Znači april mjesec, štanc mašina od decembra, tura za turom ide. Evo ga mladi, su izašli iz ove zadnje ture, standard tigrice. Evo ga otac, naravno top 10 egg food hrana. Znači već ovi spremni za izlazak. Imamo ženku koja je na, aj bože malo, da vidimo, na 3, 2, 5, na 7 jaja. Znači bukvalno tura za turom, samo što izađe jedna tura mladih, odmah ženka već leži na sljedećoj turi. To je učenik hrane top 10 plus, ovo egg food hrane. Za ptice kod standarda, znači tigrice standard. Znači majka, standard tigrice, izuzetno krupne. Vidimo kakvi rezultati, šta je bilo s onim 7 jaja. Evo ovdje, koliko vidim, ima jedno, 2, 3, 4, 5, 6 mladih. Znači jedno jaje se samo nije izleglo i provjerio sam nije ni plodno. Šta je sad interesantno? Interesantno da vidite razliku između ovog mladog najmanjeg i ovog najvećeg mladog. Znači mi imamo ogromnu razliku među pticama i uz pomoć top 10 plus egg food hrane, znači ja garantujem da će sve ove ptice da budu ovo othranjene, što ćete sami da vidite u nekim od narednih video snimaka. Znači potrudit ću se da snimam da vidim kako napreduje. Prošlo je više od nedelju dana. Evo ovo su iz prethodne ture mladi. Ovo je otac, kako ima lepo držanje. Vidimo sad šta je s ovim mladima. Evo je majka napušta gnezdo. Znači imamo ovdje dva. Koliko ima? 1, 2, 3, 4, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6 komada. Ovog smo na prošlom otvaranju lakirali, stavili smo mu prsten. Znači sad bi trebalo, znači ovo je ovaj zadnji što se bio onog dana izlegao, evo ga on lepo napreduje, gušica puna. Evo ćemo također sad da mu stavimo prsten. Doduše nemam prsten mislim imam iz ove godine, ali sam celo leglo prstenovo s ovim što su ostali od prošle, tako da će biti i od prošle godine. Evo kako su ove lepe, zdrave, krupne ptice. 6 komada, bez obzira na razliku u... Ovo će izgleda biti plav. Da, s obzirom da taj par meni baca i plave i zelene mlade. Evo, toliko. Što se tiče ove dve ture, to je toliko. Provjerili smo, znači u praksi, hranu novim standard tigricama, top 10 plus egg food hranu. Rezultati ne moram da ih komentarišem, vidljivi su. Pozdrav svim odgivačima. Evo ih, napokon su svi izašli. I u ovoj turi različite su boje. Ima ovi kiwi kao plavi. Ima ovi, ja ih zovem SMB. Evo plavi kiwi i zeleni SMB. Ovi kao maslinasto. Ima jedan plavi, prošle turi bilo 2 plava. Ovaki isto. Izuzetno lepe ptice. Velike, krupne, velike glave. Interesantno ova tačka gore, kod par komada sam vidio da sad na temenu. Zatvorio sam kućicu, međutim ova ženka je nastavila da nosi jaja, evo i van kućice. Tako da ne znam šta da radim, morat ću da prestanem da im dajem ovaj top 10 egg food
idemo sa nekim novitetom, neka blaža varijanta, sad da ih ne gura toliko u parenje. Ovo je nešto eksperimentalno radim, pa ćemo da vidimo. Jer evidentno je da ih ova hrana gura u parenje. I da mladi, kao što vidite, sami napravljaju